13. i 14. februar su subota i nedelja. Kada bi trebalo tradicionalno da se održi vaša manifestacija s obzirom na ovu pandemiju, na izmenjene okolnosti, kako će ona izgledati ove godine? Pa, ove godine će tako da ćemo uzimati uzorke suve fermentisane kobasce od privatnih lica. Znači, kogod želi da se takmiči, može doneti svoj uzorak svoje kobasice. U 13. februara, 13. od 9 do 17 i u nedelju od 9 do 12, 14. I ostavi uzorak. Normalno nema okupljanja, nema ništa. Naša komisija će to u 14. da oceni kvalitet te kobasice i onda normalno na vašem radiju, Radio Šidu, ćemo objaviti pobednike. A ko bude želeo da uzme svoju bodovnu listu, to će moći da odradi posle takmičenja narednim danima u sali Slovačkog doma. Znamo da svake godine vi humanitarno završite, da tako kažem, tu vašu manifestaciju time što sve kobasice koje su se takmičile poklonite narodnoj kuhinji ovde u Šidu, pa da li će to tako da, biti i ove godine? Da, biće to i ove godine tako. Znači, kobasica koja se donese u uzorci se ocene i normalno mi onda to skupno odnesemo u narodnu kuhinju, a oni spremaju od njih već šta će, da će to biti pasuljine, to je njihova volja što kaže. Još nešto da kažem, da kvalitet kobasice u građanstvu, u Šidu, je mnogo bolji od kako se počela organizovati ova manifestacija. Ljudi koji žele i imaju, su zaljubljeni u kobasicu, ne samo da što ju gledaju, nego što je koriste za ishranu i proizvode, kako dolaze, donose kobasicu na ocenjivanje, tako dobijaju bodovne liste i ukazuje im se na greške, gde su pogrešili, tako da sledeće godine prave kvalitetniju kobasicu i mogu reći da Šid treba da se diči sa svojim proizvodom.